Dobro večer, poštovani gledalci, moj ime je Tina Milanović i gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o desničarskim pokretima u Srbiji, ali konkretno o stranci Zavetnici. Moj gost večeras, gospodin Vuk Đuričić, potpredsednik izvršnog odbora stranke Zavetnici. Evo još jednom da se ponovim, dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našao, hvala vam na pozivu, velike mi čast i zadovoljstvo da gostujem u vašoj emisiji. Dobro, niste prvi put na televiziji Stara Pazova. Tako je, da. Pa kolege su vas prepoznali. Tako je, da. Nekada sam bio ovdje u upravnom odboru davno, pre nekih 10 godina, međutim, dok sam živeo ovdje, eto, bio sam i politički aktivan, ali uvijek, što se kaže, desno. Pa evo, šta je interesantno, ja sam rekla stranka Zavetnici, to je do skora bio tako pokret, vi ste od 20. oktobra negde se registrovali kao stranka, a samim tim pretpostavljam i zato što imate više pristalica. Apsolutno, da, zvanično smo se registrovali 23. augusta, međutim 20. oktobra smo imali prvi kongres koji je održan u Domu sindikata na Trgu Nikole Pašića i ono što je to fascinantno jeste to da smo imali preko 1500 ljudi koji su bili tu. Samim tim ja uvijek volim da kažem da smo mi jedina van parlamentarna stranka koja može da okupi ovaj toliki broj ljudi, naravno izuzev ovih, da kažemo, većih nekih stranaka, ali ono što je također veoma interesantno jeste to i da ako smo pratili politiku u proteklih nekoliko godina, obzirom eto, da Zavetnici kao pokret postoje eto, skoro 8 godina i naravno eto, došlo je, da kažemo, do potrebe da se registrujemo, odnosno da se preregistrujemo u stranku, što smo naravno eto, to i učinili. Također, ako se vratimo nekoliko godina unazad, mi smo jedina stranka, odnosno tada smo bili pokret, ali da kažemo grupacija koja može da okupi veliki broj ljudi, a to ste vidjeli naravno i kada je bila kampanja Srbija nikad u NATO 2016. godine, kada smo eto izvojili na ulice od 15 do 20.000 ljudi. Naravno to se desilo u Beogradu, u našem glavnom gradu, ali također smo tu te manifestacije održali i u Nišu, u Kragujevcu, u Valjevu, da kažemo u svim većim centrima u Srbiji. Također ono što je interesantno, eto danas brojimo negde oko 29 otvorenih kancelarija. Imamo 5 kancelarija koje su u pripremi, svih 5 se nalaze ovdje konkretno u Vojvodini i ono što je veoma interesantno jeste to da su mi jedina stranka, da kažemo, koja smo samostalna, znači samostalno smo skupili smo potpise za 13 radnih dana, što naravno ni mi nismo to očekivali, iskreno kažem, to onako bilo onako baš veliko iznenađenje, mi smo mislili da će to mnogo, mnogo duže da potraje, ali ono što ja uvijek volim da kažem, kada je neka čista priča, mi smo prava, da kažemo, desničarska, odnosno nacionalna i prosrpska stranka, jeste to da nam prilaze ljudi iz mnogih i pokreta i stranaka, između ostalog ja sam moj pokret utopio, Slovensko bratstvo, u stranku Zavetnike. I ono što ja uvijek volim da napomenem i da spomenem jeste to da nam prilaze ljudi koji nikada nisu bili u nijednoj političkoj organizaciji, koji nikada nisu glasali, tako da nas to de facto, da kažemo, mogu slobodno da kažem, odveo od nekih, da kažemo, drugih desničarskih političkih organizacija. Samo da kažemo, Slovensko bratstvo to je bio pokret, je li tako? Tako je, da. Čim ste čelu vi bili, pre ulaska u Zavetnike? Pa znate kako, mi imamo, ja i Stefan Stamenkovski smo decenijski prijatelji, ja to uvijek volim da kažem, također i Milica Đurđević, njegova supruga, odnosno moj otac, moj pokojni otac i njen otac su bili jako dobri, odnosno upoznali su se na ljutom hercegovačkom ratištu za vreme eto tog rata koji nas je zadesio od 92. do 95. godine, znači nisu upoznali u nekoj kafani ili na nekom skupu i tako dalje, nego baš eto kada je srpski narod, odnosno srpski živjeli u pravoslavnom svetu, srpskoj Hercegovini, bio u opasnosti i samim tim mi se znamo svi dugi niz godina i eto ja sam odlučio, obzirom da verujem Stefanu, također i Milici, odlučio sam da svoj pokret, koji sam eto mogu slobodno da kažem, napravio nekih 50 odbora u Srbiji, naravno nije to sad bio neki nivo, ali sam vidio da ne mogu sam da izađem i Stefan je odlučio da se registruje kao stranka i onda sam naravno, pošto smo dugogodišnji prijatelji i saborci, jer sam ja učestvovao u svim, da kažem, akcijama i manifestacijama koje su Zavetnici imali i smatramo da je on, to smatram konkretno ja, da je on jedan pravi srpski lider, čovjek koji pre svega voli Srbiju iznad svega i onda sam smatrao da je najbolje i svrsishodno i za celokupnu političku scenu da Slovensko bratstvo se utopi, da kažemo, u tadašnji, da kažemo, pokret Zavetnike, odnosno sada, eto, i da, Bogu hvala, registrujemo stranku Zavetnice. Dobro, 73 odbora imate, ako sam ja dobro informisana, trenutno. Da. Pa trenutno. Što nije čudno, obzirom da 7 godina već, ili 8 postoje, ali tako, pa Zavetnici, ovo je jedna, kažem, prirodan sled stvar. Pa jeste, znate kako, ja kažem, trnovit je bio to put i mukotrpan, konkretno Stefana, ja kažem, Stefan je jedini lider od nas mlađih lidera koji je uspio da odoli svim iskušenjima, znači on nije išao ni levo ni desno, išao je samo u, da kažemo, pravcu koji je bio onako samo za interes Srbije, prevashodno išao je
mislim, momak koji je iz Beograda i koji je mnogo puta bio na Kosovo i Metohiji i pomagao taj narod i odazvao se svim mogućim akcijama i to je jako bilo teško i samim tim, eto, Bogu hvala, napravila se takva politička situacija, odnosno, eto, ljudi su to prepoznali posle 7-8 godina, nije sad to neki pokret koji je trajao, ne znam, 3 meseca, pa se vi registrujete u stranku i samim tim, eto, došlo je do stvaranja te političke organizacije. Ja kažem, i sam Stefan i Milica, naravno ja, ima tu mnogo ljudi koji, eto, imamo, da kažemo, neke uloge u stranci i ono što ja uvijek volim da kažem, mi smo stranka koja se razlika od svih drugih stranaka iz prostog razloga što imamo veliki broj fakultetsko obrazovanih ljudi. Od svih drugih desničarskih ili od svih drugih stranaka uopšte? Od svih, mi smo najbolja stranka u Srbiji. Aha. Šalim se, mislim, ne šalim se. Pa kada to kažete, onda morate imati dobre argumente. Argument, za to. Naravno, pa eto ono što ali je, i dela. Tako je. Pa kod nas uglavnom sve ljudi, znači mladi ljudi, kad kažem mladi, kažem relativno mladi, znači ljudi od 25 do 35, 40 godina, međutim kako smo se registrovali u stranku, preregistrovali u stranku, imamo i veliki broj, da kažemo, doktora nauka, imamo 18 doktora nauka u našim redovima, također imamo blizu 700 ljudi koji su fakultetski obrazovani, to su uglavnom ljudi koji su završili državne fakultete, naravno ja uvek volim da napomenem sledeće, da ne podcenjujem ove koji su završili privatne, ali opet državni fakultet je državni, to je neko moje lično mišljenje, to sad kažem onako svoje lično ime. Međutim, takođe što je veoma interesantno jeste to da posle ovog kongresa mi smo negde bili po nekim analizama na nekih 1,5% i već danas, da kažemo, negde smo blizu 3%, znači između 2,8% i 3,1%, što de facto će nam dati vetar u leđa na sledećim predstojećim izborima. Mi se svakako nadate da ćete prijeći cenzus, tako da bez obzira na ovih 3%. Pa da, pa naravno, mi ćemo vidjeti tačno u februaru kako stojimo, naravno, opet malo čas sam rekao da rapidno rastemo i otvaramo kancelarije i ono što je veoma, da kažemo, interesantno, odnosno što je veoma važno u odnosu na sve druge političke organizacije jeste to da svi naši predsednici odbora širom Srbije, kako Srbije, tako i Srpske Vojvodine, znači plaćaju svoje kancelarije, mi nemamo nikakve finansijere i sami se finansiramo, što je naravno dosta, da kažemo, teže i nadamo se eto da ćemo u nekom doglednom vremenu imati nekih 50-ak kancelarija do početka samih izbora i samim tim ćemo gledati eto na sve moguće načine da pređemo cenzus prevashodno, da se potrudimo jer radimo na svim terenima. Evo, ja sam danas kod vas u emisiji, Milica jutros bila na Happy-u, Stefan je na Pinku, tako da imamo još takođe ljudi koji se medijski eksponiraju u svojim sredinama, u Kraljevu, u Kragujevcu, zatim imamo jak odbor u Nišu. Danas sam eto konkretno prešao jedan odbornik iz Despotovca, ne znam da li ste to medijski ispratili, koji je bio inače član Dveri i ono što na neki način krasi našu politiku jeste to da Stefan nikada nije odustao od tog, da kažemo, prosrpskog puta. Ako uzmete, na primjer, konkretno Dveri, ja ne volim da pominjem druge političke organizacije, ali oni su, da kažemo, izgubili taj srpski kurs i otišli su onako prozapadno, samim tim su u ovoj druge koalicije. Naravno, ne želim ništa da pominjem o njima ni lepo, ni ružno, ali mnogi, da kažemo, ljudi koji su razočarani pre svega u Dveri, DSS. Da, to je nekad bila dobra ideja, ali se pretvorila. Pa ne, znate li šta je bitna stvar? Jednu komičnu situaciju. Pa jeste, baš tako komična situacija. Ja to uvek volim da kažem, čovjek ako hoće već, ako želi da se bavi politikom, ne možete vi budete mangup sad od 40 godina da radite neke stvari koje dolikuju, ne znam, da pušite tompuse, koje dolikuju nekom dečkiću od 20 godina, da preživljate tu, da kažemo, novu mladost. I mislim da je Boško Obradović konkretno promašio totalno svoj kurs samim tim, iako je, da kažemo, u ratu sa SNS-om, iako je sada, da kažemo, na platnom spisku Dragana Đilasa, to je njegov izbor, ja ne podcenjujem nikoga, ali mislim da, kao što je rekao Petar Petrović, Njegoš, Luna i Krst ne mogu zajedno, ne možete vi da idete neka desničarska stranka da ide sa nekim levičarima, to je meni totalno neshvatljivo i ne znam koji je njihov ishod, odnosno koji je njihov cilj i šta oni žele da urade na tim sledećim izborom ako na neki način pozivaju na neki rat, neke te obojene revolucije koje smo, eto, bili smo mi svedoci minulih godina šta se sve dešavalo u Srbiji, ali ako vi gledate samo svoj neki lični interes, to je razlika između, na primjer, konkretno Zavetnika i svih drugih desničarskih stranaka iz prostog razloga, jer mi gledamo prvo, nama je na prvo mesto, znači, interes Srbije, kasnije možda bude interes stranke i tek na kraju možda bude neki lični interes, ali mi smo prevashodno svi na neki način ostvareni, nas novac, neke funkcije, iskreno kažem, nas zanimaju, a to možete naravno da vidite iz toga, obzirom eto, da postojimo, da kažemo, nepunih 8 godina, znači Stefan je mogao da napravi svakakve kombinatorike, kombinacije i svašta mu je nuđeno i sa jedne i sa druge strane, ali on je izabrao taj, da kažemo, teži put i nadamo se eto da će u nekom doglednom vremenu se to isplatiti i naravno, kao što sam malo čas rekao, nadam se da ćemo biti parlamentarna stranka i da ćemo zastupati
prevashodno, da kažemo, srpske interese. Kad stavljate obrazovanje na prvo mesto, zašto ne pomenemo da ste i vi diplomirani politikolog? Kad ste se pripremala za emisiju, bio je ovako interesantan podatak da nije ovo prvi put da politički, da vi se dugo bavite tim političkim delovanjem, samo što ljudi, pretpostavljam, nisu imali priliku da vas viđaju kao ovih dana. Pa da. Često i porodična je crta ovako vezana za politiku, čak u vašoj, ili tako u vašoj kući je osnovna prva stranka, da, da, društvo Sava, kasnije SNV, što uvijek ja volim da kažem, to je Gorbačov, da kažemo, posljednji predsjednik SSR-a rekao, kaže, komunizam se raspao u jedno malo mesto pored Beograda u Novoj Pazovi. Međutim, ja kada gledam, da kažemo, svoju genezu, eto, ja sam direktan potomak i Luke Vukalovića, koji je digao Nevesinsku pušku u Hercegovini, zatim Stojana Kovačevića, vojvode, crnogorsko-hercegovačkog vojvode, koji je sahranjen pored Nova Karamova, gde je između ostalog i kralj Nikola Teo, između dva najveća crnogorsko-hercegovačka junaka, da se da bude tamo sahranjen. Također, moja porodica je dosta dala, također Mladen Đurić je uhvatio, odnosno uhapsio Makenzena, najvećeg vojskovođa Austro-Ugarske monarhije i tako dalje. Znači, dosta smo dali... Čekajte, Milimir Đuričić, Žorž? To je moj otac, da. Ko je to? To mi je jako bilo interesantno, da. Pa ne, moram da vam napravim ovako, mislim, da ne kažete da sam tikva bez korena. Da povežem samo ovaj celu priču. Pa prva stranka jeste osnovana kod mene kući, prevashodno, pošto su, eto, moj pokojni otac i stric, oni su se borili prevashodno protiv komunizma, znači ja sam veliki, nemoj da kažem za sebe da sam veliki Srbin, ali sam odgojen i hteo ili ne hteo, ja sam morao da se bavim politikom, iako sam ja to gledao da izbjegavam na sve moguće načine, između ostalog, eto, i pre nekoliko, pre nekih deseta godina sam bio i predsjednik mesne zajednice Nova Pazova, međutim, tada sam nastupao kao lider jedne grupe građana, tako da sam tu osvojio, ne znam koliko smo tada imali, 25 ili 30% glasova, ali eto, ono, kao što kaže naša čuvena poslovica, ne ide daleko iver od klada, i mene je moj otac, mogu slobodno da kažem, zavetovao, odnosno, on je bio takav, glupo je malo da pričam o njemu, pošto je on umro, ali svašta se tu dešavalo. Interesantno, on je bio snimač društva za očuvanje srpskog jezika i ćirilice. To je ono što se vi negde zalažete kao uopšte svi desničarski pokreti negde i jeste problem, ja mislim, naš. Znate vi šta je problem? Danas je generalno u Srbiji problem, što je samo to, vi kažete da ste Srbin. Ja kažem, ja sam nacionalista, ja nisam šovinista. I generalno je jako problem, pošto sam ja dosta i putao i bavio sam se raznim poslovima, što kod nas omladina, prevashodno omladina, znači ne voli da kažemo svoju zemlju, pogledajte devojke, znači totalno je poremećen sistem vrednosti, sve je devastirano, ne sada, nego da kažemo minulih 20-30 godina. Jesmo mi imali i taj rat i sve to, ali opet smo trebali da ostanemo svoji i ne treba neki način da zaboravimo svoju slavnu istoriju, jer mi kroz istoriju, ako pogledamo šta se samo izdešavalo u 20. veku i prvi svetski rat i drugi svetski rat i balkanski ratovi i sad ovaj poslednji rat, ja kažem, mi smo izgubili sav živa Srpši koji žive u Lici, u Dalmaciji, Kordunu. Zatim, ako se vratimo još, da kažem, eto konkretno, pošto sada nalazimo u Vojvodini, imate Srbe, eto, jedan podatak koji je veoma interesantan. 50.000 Srba je živilo u Sant Andreji, danas nemate 3-4 porodice srpske. Znači, mi smo na neki način se asimilirali i zaboravili smo svoje korene. Tako, također, isto, eto, kao što sam malo čas... A pomenuli ste mlade, rekli ste da devojke današnje, zašto ne pomenuti i muškarce? Pa šta njima fali danas? Pa ne, nego poremećen je sistem vrednosti. Znate vi kako? Sada mi svi, da kažemo, hrlimo ka Evropskoj uniji i hoćemo da budemo u toj Evropi. Međutim, Evropa je totalno devastirana. Eto, danas sam baš, odnosno, juče je Milica bila na jednoj emisiji i jedan voditelj je rekao, eto, to sam i ja prvi put čuo, iskreno da kažem, da u Briselu po popisu imate 47% muslimana, a 44% hrišćana. Znači, sve se promenilo. Znači, mi konkretno, ako se već bavimo politikom, moramo se bavimo i geopolitikom. Naravno, ja uvek kažem, i naš osnovni glavni cilj jeste da se vezujemo za pravoslavnu Rusiju, za naše, da kažemo, vekovne prijatelje, za narod koji nam je pomogao kroz istoriju. Ja tu volim da kažem, Romanovi su zbog Srbije izgubili i krunu, i državu, i dinastiju, i sve. Tako da, kod nas je, da kažemo, poremećen taj sistem vrednosti. Mi hrlimo za Evropom. Lepo je, ja kažem, i u Nemačku, i Italiju, lepo dođete turistički. Međutim, mnogi naši mladi ljudi misle, aha, otići će tamo, uvek ćete biti kao Srbin, građanin drugog reda. Ja kažem, najlepše je, što kažu Rusi, čuvena je ova njihova poslovica, svuda hrašo, doma luče, svuda pođe, ali kući dođe. Dobro, ali ako se vratimo u onaj period pre 2012. godine, kada je Demokratska stranka ovde u Srbiji vodila glavnu reč, mladi su masovno odlazili odavde. Pa jesu odlazili. Prosto nije bilo uslova. E sad, čini mi se da su ipak negde, polako se stvaraju uslovi da oni mogu da se vrate. Pa ja da vam kažem iskreno, moj otac je konkretno da bio protiv Slobodana Miloševića. Što je i plan vladajuće stranke. Apsolutno, da, da, da. Pazite ovako.
šta su uradili žuti, odnosno DS, oni su totalno rastrojili državu. I oni, baš sam gledao neku emisiju nedavno i sad oni pričaju o kadrovima, konkretno je u Vojvodini ovde. Vi ni jednog predsednika opštine niste imali iz fakulteta. Znači, to je, oni kao pričaju, mi smo bili intelektualci. Da, taj prvi je šalo nekih desetak lidera, da kažete, Tadić, ne ulazim kakvi su bili, mislim, oni, ja ih ne mogu organski, nisam mogu da ih stvarim. Međutim, oni su totalno uništili Srbiju, uništili su sa svim tim njihovim programima, oni su gledali da naprave takav sistem da bi vladali. Međutim, eto, ja kažem, uvijek su promene dobre, ovako ili onako, ali vi danas u Vojvodini, kada, eto, kada dođete u Vojvodinu, znači i sam, eto, Igor Mirović, koji je sada, da kažemo, predsednik AP Vojvodine, ono što je veoma važno jeste to da ubacuje ćirilicu. I ćirilicu niste imali nigde. Konkretno ovde u Staroj Pazovi pre nekih 10 godina dok sam ja bio u lokalnoj politici i dok sam bio aktivan ovde, oni su, ne znam, 1. septembra proglasili za danom opštine Stara Pazova, tada je najveći broj Srba ubijen od strane Mađara i tako dalje. Znači, radili su neke stvari, mislim, nema pogrešno me razumete, da sam neki nacionalista i ovde imamo, da kažemo, i žive i Hrvati i Slovaci, i Vojvodina je dosta šarenolika, ali moramo da priznamo da u Vojvodini 85% su ljudi Srbi. Znači, stanovništvo 85% čine Srbi i treba da se, ode, da se srpski piše, da se srpski govori, a ne da dolazimo u situaciju da se stidimo tog našeg srpskog porekla i samim tim, eto, pre nekoliko dana smo bili očevici, bilo je 101 godina prisjedinjenja Vojvodine, ovaj, Kraljevine Srba i Hrvata i Slovenaca, tako da samim tim, znači svi Srbi koji su živali ovde, taj živalj, znači opstao je kroz vekove i kroz, u Austro-Ugarskom carstvu gde je bilo jako teško opstati i sada mi treba da izgubimo ovu teritoriju, da tražimo neku autonomiju što su žuti to hteli da sprovedu za vreme njihove vladavine. I opet kažem, moje neko lično mišljenje jeste to da bez obzira ovu vlast možda neko napada i ovako i onako, ali ono što da, je činjenica... Da, vi nemate problem da kažete i sve što je dobro urađeno... Apsolutno da, pa to... znate kako, vidite. Zaista tako, dakle. Pa da, evo sad kako pogledamo puteve, ja između ostalog držim jednu turističku agenciju. Znači, Srbija nikada, ovo što je radio Vučić, možda neko da ga voli da ga ne voli, ja kažem, ima dosta stvari koje dobro radi, ima i loše, normalna stvar, svako ko radi taj može da greše, ali ono što je urađeno jeste to da ste vi, maltene sada u Srbiji imate puteve kao da ste, ne znam, u Sloveniji, da ste u Italiji. To nikada nije bilo. Ljudi koji ne putuju, pošto eto, ja sam, da kažem, ovaj, vlasnik jedne agencije, odnosno moja sestra, i vodio sam te ture. Evo, vi sad kada idete i za Bugarsku, kada idete na granični prelaz Gradinu, zatim kada idete, kada idete u Grčku, znači vidite su putevi skroz, da kažemo, sređeni, zatim vamo kod Preljine sređen autoput, znači opet Srbija, da kažemo, ima neke reference da možda uđe u tu Evropsku uniju. Ja kažem, ja sam prvi prevashodno protiv Evropsku uniju. Samim tim mislim, da privuče ove nove investicije, jer zapravo naravno, to da. Infrastruktura pa, ne, nego, je preduslov. Pa jeste, da, nego ja kažem, opet geopolitika je najbitnija stvar. Dividenda. Dobro, rekli ste da ne treba da se hrli u Evropsku uniju, ali ne možemo da ne kažemo da recimo da desnica sve više jača u Evropi. Eto, i to ne samo u Evropi, nego prosto na globalnom nivou. I sve više mladih pristalica ima. Pa tako, eto, između ostalog, naš kongres sada kada je bio u Sava centru, izvinjam se, u Domu sindikata 20. oktobra, nama da kažemo, bili su, da kažemo, mnoge desničarske stranke su bili naši gosti, kako su i govorili, bio je jedan poslanik iz Salvinije stranke iz Italije, zatim imali smo takođe govornika iz Jedinstvene Makedonije, zatim Štrahijeva stranka, nažalost njihovi predstavnici nisu bili, ali se oni podržavaju. Ono što je jako bitna stvar jeste to da se javlja taj nacionalizam u Evropi. Jer vi samim tim, kao što sam malo čas rekao, znači Brisel, koji je glavni grad Evrope, zašto je glavni grad? Jer se tamo nalazi, odnosno tamo se rodio i živeo Godfri Bujonski, najveći hrišćanin među hrišćanima, čovjek koji je krenuo pre krstačkih ratova da oslobodi Jerusalim, koji je to uradio 1071. godine, imate čak i njegov spomenik tamo i danas, eto što je najveći apsurd, znači zašto je, to se postavlja krucijalno, odnosno logično pitanje, zašto je Brisel glavni grad Evrope iz prostog razloga zbog tog čoveka i danas najveći apsurd jeste to da vi imate 47% muslimana, znači većinsko stanovništvo čine muslimani u, da kažemo, u Belgiji, što je po neki, na neki način apsurd. Međutim, dok su mi, da kažemo, minuli godina, 30 godina ratovali sa muslimanima i oko takozvanog Kosova, koje će, da kažemo, biti prva muslimanska država, verovatno u Evropi, gde će muslimani po defaultu voleti Sjedinjene Američke Države, jer ako mi gledamo geopolitički Sjedinjenim Američkim Državama u interesu iz prostog razloga da... Pa dobro, oni se i pitaju sve tamo, mislim, pa, naravno, da, ali takva oni hoće... situacija. Jeste, nažalost, ali mi moramo da budemo mudri i lukavi, mi moramo da sačekamo, da kažemo, bolje političke ovaj, okolnosti, ali ako uzmemo matematički da je hladni rat završen 31. decembra 1991. godine, odnosno 1992. godine i kada dolazi do raspada SSR-a, odnosno kada se raspada Sovjetski savez na tih famoznih 14 republika, samim tim kao hegemon iz hladnog rata koji traju 1949. godine, izlaze Sjedinjene Američke Države. Međutim, dividende
tog takozvanog hladnog rata postavlja se pitanje ko je pobedio u hladnom ratu kada imamo sukob 2008. godine u Roskiji u Gruziji, kada je Medvedev i Putin, kada su u zajedničkim snagama, da kažemo, odbranili svoj integritet i samim tim danas, ako gledamo geopolitiku, mi pored Sjedinjenih Američkih Država i Rusije imamo znači još dva azijska džina, to su Indija i Kina. Indija koja čini 1,1 milijardu stanovnika i Kina koja je najmnogoljudnija država na svetu, koja čini 1,3 milijarde i koja je eto danas prva ekonomska sila sveta. Tako da ja mislim da bi mi trebali... Trgovinska razmena sa Kinom i sa Rusijom je nešto što jeste značajno i nešto o čemu je evo i predsjednik Aleksandar Vučić u Sočiju upravo danas imao razgovor s predsjednikom Putinom oko trgovinske razmene. Pa mi moramo da se okrenemo. Vidite ovako, mi što se tiče predsjednika, njemu svaka čast. Ja kažem, mi smo u suštini, da kažemo, mala država. Ne možemo mi sada kontriramo ni Nemačku, on to jako dobro, da kažemo, žargonsko onako... Da, završeno balansira. Da, jako dobro, da, balansira iz prostog razloga. Jer vi kad pogledate ovako, pazite, Kina je najrazvijenija država, prva ekonomska sila. Kina ima 1,3 milijarde ljudi. Samim tim, kada je bio Mao Tse-tung, one čuje njihove reforme 76. godine i kada Kinezi, da kažemo, rade svoje neke nove reforme, odnosno kada dobio taj ekonomski podsticaj od 78. godine do danas, oni imaju bruto društveni proizvod na godišnjem nivou preko 10%. A kada uzmete Nemačku, koja je najrazvijenija država u Evropi, koja ima 80 milijuna stanovnika, ona ima 2% bruto društveni proizvod. Naravno, ja ne kažem, mi treba da sarađujemo i sa Austrijom, i sa Nemačkom, i sa svim državama, ali opet treba da imamo neki balans i trebamo da gledamo na neki način svoj interes kako bi ekonomski se podigli i podigli ovu našu privredu koja je, da kažemo, minulih 20 godina u totalnom kolapsu. I poljoprivreda, ali evo u Vojvodini, pošto ste pomenuli kako ovde dosta dobrih stvari, pa i poljoprivreda polako staje na noge. Pa jeste, kako da ne. Godine, jer ovde u Vojvodini je bilo baš devastirana prilično. Apsolutno da, pa znate zašto? Iz prostog razloga jer su napravili takav monopol. Vidite ovako, ja prvi fakultet koji sam završio, završio sam poljoprivredni, baš konkretno u Zemunu. Nažalost, pa onda da sam... Pa nego problem je bio subvencije. Međutim, opet, na neki način je dosta da kažemo, nemate više onih da kažemo, ne znam, demonstracija poljoprivrednika, sećate se šta je to bilo za vreme Borisa Tadića, da su ljudi nisu znali šta rade zbog monopola. Apsolutno da. Da, sećamo se. I malinari i da ne pričamo. I malinari i tako dalje. Znači mi u suštini treba da zaštitimo naše domaće proizvode, ali opet kažemo Vojvodina je ta koja može da hrani celu Evropu i treba, naravno, ne može to sve ništa preko noći, znači tu treba neki određeni period, naravno uvijek treba staviti na tim subvencijama i ja mislim da mi u nekom doglednom vremenu treba da konkretno stavimo akcenat na poljoprivredu, konkretno na ratarstvo, da iskoristimo tu prvu klasu černozem, odnosno crnice koje imamo konkretno ovde u Vojvodini. Dobro, to jeste vaš program očuvanja tih tradicionalnih vrednosti srpstva, a to negde jeste šansa upravo u poljoprivredi. Pa, apsolutno da. Pazite, naravno i turizam se dosta, da kažemo, razvija. Vidite, Beograd je na neki način dobio neke aršine, neke svetske metropole. Ja dosta putujem, ali vidite, evo, sad oni kažu, ne znam, ovaj trg novi ne valja, ne valja ovo, ne valja ono. Mislim, ja kažem, ono što ne valja, ne valja. Ali ono što valja... Pa meni se konkretno dopada, iskreno kažem. Znači dobije neke aršine nekog modernog, da kažemo, evropskog grada. Naravno, ja sam čovjek koji je obišao 120 država i možda sam kompetentan da pričam o tome. Međutim, ja uvek kažem lošoj ovci svoje runo smeta. Vi uvek ćete naći nešto da ne valje. Naravno, nikad nije sve idealno. I ja kažem, sve to, ja kažem, za najbolje uvek imam mesto. Znači svaki čovjek mora da se snalazi, ali samim tim ako volite svoju državu, ja kažem i apelujem na sve mlade da treba da ostanu ovde, jer nigde vam neće biti kao u svojoj zemlji. Samim tim, ne znam ako odete u neke države, da kažemo trećeg sveta, u Afriku, Maroko, Alžir, to je fascinantno koliko oni vole svoju zemlju. Mi smo izgubili ljubav prema domovini, prema srpstvu, prema nekim svojim, nekim tradicionalnim vrednostima. Znači, to je na neki način sve od 2000. godine, 2001. godine, sve devastirano, mi hoćemo da uđemo u neku modernu Evropu. Ok, naravno, trend, znači svako vreme ima svoje vreme, moramo mi da se adaptiramo, ali ne možemo da budemo, da zaboravimo svoje korenove, da zaboravimo, ne znam, Srbe koji su ginuli, koji su se borili za slobodu u Balkanskim ratovima, u Prvom svjetskom ratu, u Drugom svjetskom ratu i naravno ljude koji su učestvovali u ovom posljednjem ratu, također žrtve koje su bile za vreme NATO bombardovanja 99. godine i tako dalje, znači mnoge stvari. Ako zaboravimo svoju prošlost, kako ćemo da gradimo svoju budućnost? Tako da mislim da je sada pravo vreme za zavetnike i mislim da ćemo mi biti prava politička snaga na sljedećim izborima i eto, iskreno se nadam da ćemo preći taj magični cenzus i da ćemo na sve moguće načine eto, vratiti, da kažemo, te neke moralne vrednosti u srpski narod, u srpski živalj, prevashodno u srpskoj omladini. Da, vi stalno apostrofirate da treba menjati svest. To jeste negde najteže. Mislim, to počinje prvo iz porodice, pa onda u školi i škole su za to zadužene, ali
Pa ne, znate vi kako, niko se ne bavi, svi se mi... To je težak posao, složen posao. Da, vidite ovako, svi se bave ekonomijom, ali mi moramo da imamo neku moralnu obnovu kod ljudi. Znači, neku moralnu, duhovnu, znači ljudi idu u crkvu. Ne kažem ja, ja sam čovjek koji je religiozan, imate, ne podcenjujem nikoga, imate vi ovde, da kažemo, i katolika, i muslimana, i tako dalje, ali treba Srbi konkretno da se vrate svoj... I jačanje porodice, svoj... porodice kao institucija. Porodice, osnovna jedinica svakog društva, to je rekao još kardinal Rišelije, ko nema porodicu, nema i državu. Znači, samim tim, ako vi nemate svoju porodicu, ako muž i žena ne mogu da se dogovore, ako ne mogu da imaju svoju decu, da ih vaspite, da ih izvedu na pravi način, ako hoće da žive tako moderno, kao što se živi na zapadu, jer mi, to je neko moje lično mišljenje, mi još nismo uvijek spremni za taj zapadni sistem. Mi možemo da uđemo u Evropsku uniju, nema ništa ni protiv Evropske unije, ali opet da zadržimo svoju neku tradiciju, porodicu, neke naše vrednosti koje i neke naše jačine, jer samim tim, ako uzmete sada Francusku, evo vidite šta se tamo dešava, uzmete Nemačku, svaki peti par ne može imati dece u Francuskoj, niko ne ide u crkvu, znači oni su totalno izgubili svoju religijsku notu, svoj identitet, to su ozbiljne države. I samim tim mi kao mala država, ako ne budemo kompaktni, jedinstveni i homogeni, mi ćemo sigurno uzeti taj kurs svih tih drugih država koje, nažalost, neću da kažem na sreću, ali će sigurno propasti. Dobro, vi ste tu da podsjećate da to... Šta mislite o ostalim desničarskim pokretima u Srbiji? Pa, znate kako. Koliko su oni, eto, iz vašeg ugla, ozbiljna priča? Pa, evo ovako, konkretno, šta da vam kažem, opet kažem, za Boška Obradovića, mislim da je on totalno izašao iz tih nekih naših aršina, samim tim, ne kažem ja, to je njegov slobodan izbor i njegovih ljudi, ali ono što je veoma važno jeste to da su oni maltene izgubili 70% svog članstva iz prostog razloga, jer na neki način, možemo slobodno reći, prevario svoje prijatelje, glasače, simpatizere, kako god da ih nazovemo. Naravno, imate Srpsku radikalnu stranku, imate Srpsku desnicu, znači oni imaju svoj, svi imaju svoj neki put. Mi imamo svoj neki put, oni imaju svoj neki put, tako da se nadam da će i oni verovatno imati uspeha u politici, obzirom da se, eto, na neki način se, kako da vam kažem... Dobro, ste tu na istom zadatku, očuvanje tradicionalnih vrednosti. Pa jeste, da, samo to svako radi, da, svako to radi na svoj način. Ja kažem, ne želim, naravno, niti gledamo mi nekoga kao konkurenciju, bilo koju drugu stranku. Da, niti nekog ugrožava što je negdje najbitnije. I naravno, ovo što nas na neki način, ne mogu da kažem da nas favorizuje, ali odvaja od svih drugih stranaka, jeste da se mi bavimo pozitivnom kampanjom. Ono što valja, to ćemo reći da valja, ono što ne valja, ne valja, ali prevashodno radimo sada konkretno na našim odborima da ojačamo infrastrukturu kako bi eto u doglednom vremenu mogli da budemo jedna ozbiljna politička organizacija. A to što opozicija priča kako ste vi desno krilo u stvari Srpske napredne stranke i kako služite samo da donesete glasove. E pa vidite ovako, ja kažem, oni to mogu da pričaju šta hoće. Mislim, ja sad zamislite, ja sada da komentarišem šta priča, ne znam, Dragan Đilas, Vuk Jeremić i Boško Obradović. Evo konkretno da kažem, pošto sam ja hteo da se kandidujem na izborima 2016. godine, na predsjedničkim izborima i nisam imao tada imao tu snagu, mogu samo prilike da skupim između 4.000 i 5.000 potpisa i sada Živorad, čuveni Anđelković, Žika Pauk me baš zvao, konkretno su me zvali eto u štab Vuka Jeremića, na sreću njega nisam upoznao, pošto su mi jako dobri. Privatno, mislim, politički smo bili, oni u mene... Što bio u Njujorku. da, i sad vidite ovako, i sad su oni meni su nudili tada, to je bilo 2016. godine, da mi oni skupe 5-6.000 potpisa, da mi kao, pod znacima navoda, pomogu, da bi ja napadao, ne znam tada ko je bio Parović, Preletačević i tako dalje. Ja sam njima rekao, ja se ne uklopam u te aršine, znači nisam mi, i kao što sam malo čas rekao, znači zavetnici i mi, i ja sam, znači ja nisam, mi nismo napravljena stranka Blitzkrieg, aha, da trajemo ove izbore i da ne postojimo. Ja uvek volim da kažem, u politici imate dve kategorije političkih stranaka, odnosno političkih aktera, znači imate ove listopadne i ove četinarske. Mi smo napravili sada organizaciju, zato smo se i registrovali, znači da bi trajali, ne samo trajemo ove izbore. Znači vi ste zimzeleni, ako sam dobro razumela, vi ostajete. Jedini zimzeleni. Sad što mene zanima, pomenuli smo u par navrata Kosovo, jeste jedna bolna tema, ali prosto ne možemo da ne pominemo i to. Kako vi vidite rešenje, evo sad u ovoj situaciji kada je dijalog prekinut i kako vidite vi rasplet ove situacije? Kao pokret. Mislite kao stranka? Kao stranka. A znate kako? Ja se izvinjam, kao stranka. Ja tu uvijek volim da kažem, mi treba da čekamo bolje dane, odnosno bolje geopolitičke dane iz prostog razloga. Ja kažem, mi nikada ne smemo da priznamo Kosovo. Nikada, šta god da se desi, da ostane jedan Srbin na Kosovu, mi to nikada nećemo priznati, ni ne treba da priznamo. Iz prostog razloga, jer Kosovo je embrion Srbstva, sve što se dešavalo kroz srpsku istoriju, sve se dešavalo na Kosovu i svi naši kraljevi i bitni carevi su, da kažemo, živali tu i borili se za srpski narod, za tu srpsku slobodu koju mi danas imamo. To znamo, to su prosto istorijski činjenice, ali mislite da je nemoguće izgubiti nešto što je od uvek zapravo srpsko. Pa da, vidite ovako, ako mi sada, evo vidite nekoliko, ako pratimo sada
da kažemo, geopolitiku, odnosno politiku na nekom svetskom nivou, eto, možemo, sami smo svedoci da je nekoliko već država priznalo priznanje Kosova. Mislim, više čak od 16. Od 16 država, da. Mislim da je 13, ali eto, neki je 16, ali je naravno... Sa tendencijom da ih bude 20. Tako je, da. Evo, iz prostog razloga napravit ćemo jednu paralelu, ako uzmemo Maroko. Znači, država gde se nalazi Zapadna Sahara. Zapadnu Saharu je priznalo 97 država, a danas priznaje samo 20. Znači, 70 i nešto država je povuklo to priznanje. Mi trebamo, čekamo bolje geopolitičke uslove. Naravno, to ne može ništa preko noći da se desi, ali de facto, ako priznamo Kosovo, mi smo samim tim napravili, ja ne znam koji će to političar, nijedan političar, to ne bi smio, nijedan Srbin u stvari da prizna to. I opet kažem, mi treba da sačekamo neke bolje, povoljnije uslove koji će sigurno doći, možda će doći za 2 godine, 5 godina, 10 godina, ali moramo da sačekamo to neko bolje vreme i naravno i Rusija i Kina da ojačaju, kao što sam malo čas rekao, nije više Amerika toliko jaka, jeste ona jaka, ali vi danas imate 4, da kažemo, hegemona na svetu, znači pored Rusije, znači imate i Ameriku, izvinjavam se, imamo Indiju i Kinu koje fakat imaju, da kažemo, krucijalnu ulogu u svim, da kažemo, međunarodnim i dešavanjima, tako da se nadam, ako mi sami kao mi budemo istrajali, da ćemo jednog dana vratiti to Kosovo. Naravno, niko nije ni slutio da ćemo ga mi vratiti za vreme Prvog svjetskog rata, pa smo ga vratili. Također smo eto izgubili i Makedoniju, i koji, što je najveći apsurd, da je Makedonija i Crna Gora, naprimjer, da su priznali Kosovo, mislim, što je po meni najveća, da kažemo, greška tih naroda, obzirom su to sve Srbi, naravno Crna Gora, pošto sam ja isto poreklom tamo iz Crne Gore, mi smo došli 45. godine ovde, Crna Gora je šta je bila Cetinje i Četirnahije, ovo sve ostalo Hercegovina, ali ne znam, Nikšić, Piva, Durmitor i tako dalje, onda zatim Makedonija gde je car Duša naš, jedini car se krunisao za cara 1346. godine, Skoplje je bio glavni grad Srbije, tu su bili Mrnjavčević i Marko Kraljević, rodonačelnik dinastije Brankovića i tako dalje, znači svi srpski velikani su živali tu, međutim, opet kažem, taj komunizam za tih 50 godina što nas je uništio od 45. do 90. godine i kasnije ovo žuti što su radili je fakat doveo, da kažemo, do destabilizacije tog srpskog naroda, ali opet kažem, zašto kad sam ja imao taj svoj pokret, Slovensko bratstvo, meni glavni osnovni cilj bio panslavizam, ujedinjenje Slovena. Razumete, iz prostog razloga, mi ćemo morati da se suočimo... Treba što romantičarsko gledanje na stvari, prosto deluje nemoguće. Nije, nego znate šta je problem? Problem je opasnost islama. Znači, taj, eto, malo čas sam rekao, šta se dešava, eto, u Briselu ste vidjeli, znači imamo sada 47% muslimana, znači više nego hrišćana. Naravno, ja mislim da u nekom doglednom vremenu, da li će to biti za 10-20 godina, ne znam kada, ali mi treba da se ujedinimo svi ovde i sa Grcima, prevashodno sa pravoslavnim narodima, kako bi na neki način se oduprili toj islamizaciji i konkretno će Kosovo biti sigurno, da kažemo, se pravi to da bude prva muslimanska država, jer to je sve... Oni govore, nije ovako, Albanci njih ne vole, vole ih ovi, ali kažem, opet Amerika ima svoj, da kažemo, geostrateški svoj cilj da izgladi odnos sa muslimanima, obzirom, eto, da je ratovala i 73. i 67. godine sa Sirijom i po defoltu svaki musliman, pošto je bio dosta muslimanskih država, svaki musliman po defoltu, da kažemo, mrzi Amerikanice, osim muslimana na Kosovu. I nemate jednog muslimana koji pije Coca-Cola, osim Albanaca sa Kosova, po islamu, ako uđemo u samu dogmu, dogmatski u samu religiju islama, vi ne smete pravite spomenike i tako dalje, oni su to prave na Kosovu i tako dalje, tako da mislim da oni prave tu neku veštačku tvorevinu, ali opet kažem, kroz neki vremenski period, kada vide to i Francuzi, i Nemci, i Belgijanci, i Italijani, i Španci, kada vide da će islam maltene pokoriti celu Evropu, mislim da će se hrišćani, bez obzira da su katolici i pravoslavci, ali će morati na tom religijskom osnovu da su jedine i da uzmu stvar u svoje ruke. Dobro, zavetnici će svakako imati priliku da kažu svoje stavove ukoliko pređete cenzus, čemu se i nadate. Mi ćemo preći ovaj cenzus 100%. Da, posle izbora na svim nivoima. A ne, po svim tendencijama, svi analitičari kažu. Izlazite samostalno i to da kažemo samo ili... Pa, ja se nadam da ćemo izaći, to još da kažemo pod znakom pitanja, ali kako stoje stvari, verovatno ćemo izaći samostalno. Mi ćemo otprilike u februaru mesecu znati tačno gde smo i ako budemo tu na nekih 4-4,5%, sigurno ćemo podići formu do izbora, obzirom da će biti izbori, da li će biti u martu ili aprilu, to se još uvijek ne zna, ali ako naravno... I bojkot, ako bude i bojkot izbora, kako ćete na to odreagovati? Vidimo su izlepljene i ovde zgrade po... Pazovi, čak i televizija, što je neshvatljivo, čak su tu nalepili... Evo vidite ovako, sad, ok, bojkot. To isto ja kažem... I to latinicom. I to latinicom. Pazite ovo koliko oni su antisrbi, razumete? Bojkot. Šta će nama bojkot? Ja kažem, ako se bavite politikom, to isto kad čovjek pliva
koji je, ne znam, vaterpolista, pa pliva u bazenu, pa nikad ne uđe u more. Znači, zašto se vi bavite politikom? Zašto mi kao zavetnici, šta ja sad treba gledam, da li će Đilas, Jeremić, ne znam, ovaj Borko Stefanović, da li će on izaći na izbore? Jer se bavite politikom, lepo izađite na izbore, pokažite koju svoju snagu. Ono što je veoma interesantno jeste to, kako može, na primjer, konkretno Vuk Jeremić, eto malo čuo sam vam spomenuo ovoga čuvenog Žiku Pauka, koji je bio udarna perjanica Zorana Đinđića i tako dalje, ta žuta priča, ali ono što je veoma interesantno, on je čovjek realan. I on je meni baš konkretno tada kada me zvao u stvari da pregovaramo, pazite ovo, kako može Vuk Jeremić da se bavi politikom kada nemaju odbore? Kako vi možete da izađete na izbore? Vama treba 17.500 ljudi za kutije. Ako vi sedite samo u Beogradu, pijete kafu i morate idete u Čačak i u Kragujevac. Mislim da je veći problem što nemaju program. Pa ne, njihov program, ja ne znam, ja stvarno ne znam ko će da glasa. Kada bi izašao mi hipotetički. S obzirom na to da nemaju ove programe. Samo kada uzmete ove predsjedničke izbore koji su bili 2016. godine, a tu imali ste Radulovića, dobio 1%. I baš u jednoj emisiji, mislim da mu je Martinović rekao, vi trebate Vučića da ga stavite, njegovu ikonu da stavite u kuću, što nije tada raspisao parlamentarne izbore, jer ne bi dobili nijednog poslanika, ne bi dobili. Ne znam, Boško Obradović je bio na 1,1%. Znači, oni imaju te neke njihove floskule, neke, da kažem onako, uslovno rečeno, neke divlje priče koje više ne mogu nije da prođu. I oni sada, oni hoće bojkot, hoće taj scenariju koji je bio u Makedoniji, hvataju ljude na apatetiku, živite loše, ovako, onako, znači, hvataju na sve, da kažemo, načine. Dobro, oni su te ljude doveli do toga. Pa jesu i doveli, da. Godine i godine da se taj problem reši, da se te ove pukotine koje su oni napravili. Pa, apsolutno da. Ma ne, oni što su radili te privatizacije, to što, kako su uništili srpski narod, ja mislim da to ni komunisti, ni Slobodan Milošević, koga ja iskreno kažem nisam voleo, jer svi, da kažem, mnogi patrioti su bili protiv Miloševića, misli su nije uradio to, nije uradio ovo, prodao je sve u ratu i tako dalje, ali vi kada napravite paralelu između, da kažemo, tog SPS-a i DS-a, pa SPS je za njih pet u čelo. Znači, to je znači bila ozbiljna državotvorna stranka, da kažemo, i opet su se na neki način borili za srpstvo. I u tim ratnim uslovima se bolje živjelo nego za vreme demokrata koji smo, eto, mi, mislim, ja sam tad bio relativno mlad, ali smo bili očevici šta se sve dešavalo i opet, kažem, oni pričaju o nekim kadrovima, samim tim opuzate sve njihove kadrove. Mi jesmo negde ta generacija koja je ove pa najviše nagrabusila, što se kaže, da. Ali opet, ja kažem, oni pričaju o nekoj kadrovskoj politici. Njihove predsjednike opštine, konkretno u Vojvodini, ja ne znam nijednog čovjeka da ima fakultet da nije kupio i da svi su bili sa nekim srednjim školama, ne znam, auto, električari, bravari i tako dalje, a izdizali su sebe na pijedestal i glorifikovali kao da su oni neki kvazi intelektualci itd. itd. Što opet narod je prepoznao. I Tito je bio tako bravar, ako se ne pa varam. Dobro, da, ali Tito je bar imao oko sebe, imao školovane ljude, ali vidite ovako. I Slobodan Milošević, ja ga nisam voleo, ali imao, da kažemo, stručnih kadrova, ima Unkovića, ima mnogo, da kažemo, intelektualaca. Koga su imali, šta je DS? Šta je DS uradio za srpski narod, da kažemo, eto, 2001. do 2012. godine? Šta je uradio Boris Tadić konkretno, recite mi, dobro za srpski narod? Ništa. Mislim, to je ključna stvar, nemanje programa, to sada manje više sa ove... A ne, kako mislite vi da imaju? Da, vidite, naravno. Kako oni mogu da imaju isti program? Vidite ovako, ali pazite, prosto, Đilas... tu se vrti jedna ista priča. Apsolutno da, pa ne, nego ja ne znam, pazite ovo. Kada oni nemaju podvojan, znači, ako se bavite politikom, to je kao u matematici, znači, aha, hoćete da se bavite matematikom, znači, mora prvo da naučite sabiranje, oduzimanje, znači, oni prvo shodno mora napraviti svoje odbore, mora da idu po Srbiji, a ne da sede u Beogradu i na N1 da govori, ja, ovo ne valja, ovo ne valja, lepo izađite na izbore, ako ste šmekeri, jel vam ne valja, jel imate podršku naroda, lepo izađite i napravite neki skup, što ne okupe, ne znam, 100-200 hiljada ljudi, ako su tako moćni, ako ih tako ljudi vole, međutim, oni sve rade neke sitne manipulacije da bi sebe držali u nekom političkom životu i kako mogu da imaju program isti, to mi nije jasno, taj isti Boško Obradović i, ne znam, Đilas, oni su totalno, da kažemo, dva različita sveta ideološki kada gled. I ono što želim da napomenem, pošto što ste vi rekli da su Dveri, da kažemo, po znacima navoda imale neku ideologiju ranijih godina, da kažemo pre nekih 10 godina, 11, nije ni bitno, između ostalog, kada sam bio na Hilandaru 2011. godine, kada su Dveri, da kažemo, bile tada najpopularniji, kasnije su naravno... Da, nekad, čini mi se 10-a, 9-a, 10-a, 11-a. Da, tada su oni, da kažemo, bili onako... Druga priča. Da, ne, ali vidite ovo što, to nikada nisam pričao, sad da sam se setio toga... Mislim da je pravoslavlje bilo jedna od osnovnih, pa da, i sad vidite ovako, i baš sam boravio na Hilandaru, ja sam otišao tamo na dva dana, ja sam ovdje, dok sam bio zaposlen ovdje u opštini Stara Pazova, pazite, meni su žuti dali ovdje otkaz na Svetog Vasilija Ostroškog, kada sam ja bio pobožan, koliko oni su, kakvi su to đavoli bili, znači, na 12. maja. I, između ostalog, ja odim na Hilandar. Naravno, Bog me spasio, posle 3 mjeseca me vratila inspekcija rada, ja sam bio najškolovaniji čovjek ovdje, da se prekrstim. I sad vidite ovako, ja razgovaram sa monasima, pazite, monasi, oni sa mirenima, uopšte neće da razgovaraju. Tamo sam trebao da budem dva dana, ostao sam mjesec i po dana. Između ostalog, onako sam ja izokola pitao za Boška, jer ja njega tada nisam ni znao ni ko je, ni šta je. I jedan monah, neću sada ga imenujem, mi je rekao, nije mi rekao ni dobro ni loše, ali mi je rekao tako da sam ukapirao da ta priča nikada, jer tamo oni su ljudi koji su prozorljivi, da kažemo,
našim gledalcima vidovite. Oni znači vide što mi obični ljudi ne možemo da vidimo. I on je čovjek, taj momak mi je rekao da to uopšte nije takva priča kakva jeste. Nije mi rekao to direktno, ali mi je rekao onako između redova. Meni je tada već bilo jasno sve. I naravno, ja kažem, eto, uzeli su taj neki kurs zapada i on kao lider, ja mislim da je on završio svoju političku karijeru, šta god da se desi. I hipotetički kažem, da oni dođu na vlast, to je, što je po meni apsolutno nemoguće, to ne može nikako da se desi, ali da dođu, ja ne znam šta bi uradili oni, kako bi oni funkcionisali, uopšte mi je to nejasno kako će da funkcioniše Lutovac, Vuk Jeremić, Đilas, on, meni je to totalno nekako nepojmljivo, neshvatljivo. Da, oni zapravo ne mogu da se dogovore među sobom, pa će ne, biti čudno govori, kako će uopšte ma ne, govore o njihovim moralnim vrednostima. Šta će se dogoditi? Sad zamislite vi sad, vi zagovarate da idemo levo, druga grupacija desno. Kako mi možemo da budemo jedna kompaktna celina? E to je to što zaveti ga na neki način. Da pokriju sve. Ja bih za kraj samo da pomenemo i nagradu koju ste dobili za vaše delo. Vi se bavite pisanjem u slučaju da gledalci ne znaju. Pa nekih dva meseca sam dobio nagradu Beogradskog pobednika za moje, ja kažem, moje kapitalno delo koje sam napisao, političko-verske osnove genocida nad Jermenima. I eto ono, kako bi sada eto, se nadogradio na ovu priču oko Kosova i oko Sjedinjenih Američkih Država. Sjedinjene Američke Države, iako su, da kažemo, saveznici, Turske su priznale zvanično taj genocid 6. novembra ove godine, tako da iz toga možemo da zaključimo da će vjerovatno i napustiti svoje, pod znacima navode, kosovske saveznike u nekom doglednom vremenu. Naravno, ja sam napisao tu knjigu obzirom da sam boravio tamo u Jermeniji pre nekih 6-7 godina, kao što sam malo čas rekao, ja sam dosta putovao, i Jermeni su me nakon na neki način zaintrigirali, i ono što je to veoma interesantno, njihov katolikos, odnosno njihov patrijarh mi je rekao, pošto ja ruski govorim, tad sam ga govorio perfektno, sad sam ga malo i zaboravio, on mi je rekao da su tri najstarija naroda na svetu, Jermeni, Jevreji i Srbi. Ja kažem, da mi malo objasnim to, kažem, on mi kaže, ti oćem tupi malček, onako, i šale mi je rekao kao da sam, ne mislim da sam glup, ali mi je rekao kao da ne znamo svoju istoriju. Međutim, ono što se eto desilo i u Adani i u svim, da kažemo, gradovima na teritoriji današnje i Jermenije i Turske, de facto predstavlja jedan od najvećih genocida koji se desio u 19. i 20. veku. I eto, opet ja kažem, pravda je spora, ali dostižna. Eto, sada, prosto 100 godina, masovno države priznaju taj genocid. I ja kažem, ja sam jedin čovjek koji nije Jermena, koji se bavio tim problemom. Ja sam matematički dokazao da je taj genocid bio na religijskim osnovama, odnosno taj genocid je počeo za vreme vladavine Abdullah II. Hamida, čuvenog, da kažemo, krvavog sultana, koji je napravio panislamizam. I samim tim, kada sam pisao tu knjigu, pošto sam bio u San Petersburgu, bio sam u Pskovu, u raznim bibliotekama u Gruziji, Jermeniji i tako dalje, onda sam našao dosta, da kažemo, i nekih spisa koji se vezuju za Srbe, tako da su eto i za vreme genocida nad Jermenima u 19. i 20. veku izvršeni genocid nad Srbima, konkretno u Peći, u Đakovici, što malo da kažemo, malo naših ljudi zna. I tako da mislim da Jermeni kao Jermeni imaju onako sličnu, da kažemo, sudbinu kao mi Srbi, i ono što naši, da kažemo, popovi ili sveštenici dosta mešaju. Jermeni su, znači, istočno pravoslavna crkva, to znači oni su pravoslavci, ali su oni istočno pravoslavna crkva i oni priznaju samo do trećeg Halkedonskog sabora, odnosno četvrti Halkedonski sabor se desio u Halkedonu, Vaseljanski sabor, izvinjavam se, 451. godine, i oni su monofiziti, znači oni veruju u Isusa Hrista da je samo Bog, dok smo mi protestanti i katolici, mi smo dualisti, mi verujemo da Isus Hrist ima dve prirode. Mislim, ja sad o tome mogu da pričam Meni sam ostaje da, jako interesantna priča, ajde, to bit će prilike da ponovo sretnemo i da pričamo, ako ništa, onda posle izbora, pa da vidimo kakav kada je dalje program i kakav je nadamo vaš se da će plan. Nadamo se da će nas onda zvati malo češće. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Hvala i vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom, vidimo se sledeće nedelje, prijatno večer.